mene ima... Briza. Bak je manji, a teži. Širina nosi kila ljudi. Ne nosi špicanje. Abza, šta kažeš, Abza? Spremili smo se, pravo. Nema šta pričati. Pičku maci. Ne bojte. On je baš najmirniji u svijetu. Domovara, ona rukova. Da ono obada gore na leđima ima ko tenke. Da, da, je gore, jesu usidrio, je. A, Boki. Evo, sad ćemo, ne, bude 970 ovdje. Pa to ja, čaj. Irina kila na to. Reče, pa ja ću. Neće, ne interesu njega. Ja ne znam, ne bez njega. Ja volio da ima tonu i pio. Ovo je biti. Da ima tonu. Čaj, jer ne sa, znaš šta nosi kila. Ne sa. Meso nosi kile, ne kost. Tako, Boko? Šervolej. U čaja šervolej.